Šta očekujete? Po veri vašoj neka vam bude. Vera je očekivanje. Po veri vašoj neka vam bude. Možemo reći. Neka vam bude prema vašim očekivanjima. Dakle, šta očekujete? Čujemo kako ljudi kažu. Očekujemo da se dogodi najgore ili najgore će tek doći. Oni namjerno prizivaju da se desi najgore. Čujemo i druge koji kažu, očekujemo promjenu na bolje. Oni u svoj život prizivaju bolje uslove. Izmenite svoje očekivanja i promijenit ćete uslove. A kako da izmenite očekivanja kada ste stvorili naviku da očekujete gubitak, nemaštinu ili neuspjeh? Počnite da se ponašate kada očekujete uspjeh, sreću i obilje. Pripremite se za dobro. Preduzmite nešto da pokažete da očekujete da vam ono dođe. Samo će aktivna vera ostaviti utisak na podsvest. Ako ste izgovorili reč za novi dom, odmah se pripremajte kao da nemate nimalo vremena za gubljenje. Prikupljajte male ukrase, stoljnake itd. Poznavala sam ženu koja je učinila džinovski preokret u veri kupivši veliku fotelju. Fotelja je podrazumevala nešto važno. Kupila je veliku i udobnu fotelju jer se pripremila za pravog čovjeka. On je i došao. Neko može da kaže, a šta ako nemam novca da kupim ukrase ili stolicu? U tom slučaju gledajte izloge i u mislima se povezujte sa tim stvarima. Preuzmite njihovu vibraciju. Ponekad čujem kako ljudi kažu, ne idem u prodavnice jer ne mogu sebi da priuštim da nešto kupim. Baš zato treba da idete u prodavnice. Sprijateljite se sa onim stvarima koje želite ili su vam potrebne. Znam ženu koja je željela prsten. Smelo je odlazila u zlatarske radnje i isprobavala prstenje. To je dovelo do toga da joj je ubrzo jedan prijatelj poklonio upravo onaj prsten koji je željela. Spajajte se sa onim što primećujete. Nastavite da uočavate lepe stvari i napravit ćete nevidljivi kontakt. Pre ili kasnije, ove stvari ćete privući u svoj život, osim ako ne kažete. Jadan ja, ovo je previše dobro da bi bilo istinito. Moja dušo, čekaj na Boga, jer od njega potiče očekivanje moje. Ovo je najvažnija izjava u 62. psalmu. Duša je podsvesni um i u psalmu se kaže našoj podsvesti da sve očekuju neposredno od univerzalnog, da ne zavisi od raznih vrata i puteva. Moja su očekivanja od njega. Bog ne može da nas izneveri jer njegovi su putevi dovitljivi, a njegovi metodi nepogrešivi. Od Boga možete da očekujete svako na izgled nemoguće dobro, ako ne ograničite puteve kojima vam ono može stići. Ne govorite na koji način želite da se to dogodi, kao ni na koji način nikada ne smije da se dogodi. Bog je darovalac i dar i stvara sopstvene čudesne puteve. Uzmimo sljedeću izjavu. Ne mogu da budem odvojen od Boga. Darovaoca, zato ne mogu da budem odvojen od Boga, dara. Dar je Bog u akciji. Spoznajte da je svaki blagoslov Bog na delu, te vidite Boga u svakom licu i dobro u svakoj situaciji. To vas čini gospodarem svih uslova. Posjetila me jedna žena koja je kazala da nema grejanja u stanu, a majka joj je prehlađena. Dodala je, kuće vlasnik kaže da ne možemo da imamo grejanje sve do određenog datuma. Odgovorila sam, Bog je tvoj kuće vlasnik. Rekla je, to je ono što sam htjela da čujem. I žurno je otišla. Te večeri uključeno im je grejanje. Iako nije naknadno tražila, dobila je grejanje pošto je uvidjela da je kuće vlasnik ispoljeni Bog. Ovo doba je čudesno jer ljudi postaju okrenuti čudima, to se osjeća u vazduhu. Citat iz jednog novinskog članka potvrđuje ovo što sam upravo rekla. Naslov tog članka je Pozorišna publika pretvara metafizičke drame u hitove. Pre neko veče u pauzi predstave, cinični upravnik, koga možemo nazvati Brook, rekao je sa malom dozom sarkazma u glasu. Ako vi, gospođo,
misleći na kritičare, tako dobro znate šta želi njujorška publika, zašto mi ne kažete koju predstavu da stavim na repertoar? Zašto mi ne kažete šta to pozorišna publika želi da vidi? Odgovorio sam, ja bih rekao, ali ne biste mi poverovali. Namerno izvrdavate odgovor, rekao je. Ne znate, pa pokušavate da prikrijete to, praveći se da znate više nego što želite da kažete. Ovog trenutka nemate pojma, baš kao i ja, o tome kakve predstave uglavnom postižu uspeh. Imam pojma, rekao sam. Postoji jedna vrsta koja je sigurno isplativa. To je tema koja je uspešna i oduvek je bila daleko uspešnija i od teme o mladiću koji sreće devojku i od tajanstvenih predstava, istorijskih tragedija i slično. Nijedna predstava na ovu temu nikada nije bila sasvim neuspešna, ako je imala makar kakvu vrednost, a i mnogo loše su postale veliki hitovi. Opet izbegavate odgovor, rekao je gospodin Pemberton. Kakve su to predstave? Metafizičke, rekao sam, pomalo se poigravajući sa tom velikom reči i u tišini čekajući kakav će efekat da izazove. Metafizičke, kazao gospodin Pemberton. Mislite, metafizičke? Napravio sam kratku pauzu i pošto gospodin Pemberton nije ništa rekao, počeo sam odmah da navodim naslove brojnih metafizičkih predstava. Neke od ovih predstava, dodao sam, doprale su do publike i uprkos lošim kritikama. A gospodin Pemberton otišao je da se raspita verovatno u svakom pozorištu u gradu o tome da li imaju nekog metafizičara. Ljudi počinju da uviđaju moć svojih reči i misli, shvataju zbog čega je vera suština onoga čemu se nadamo i dokaz onoga što se ne da videti. Zakon očekivanja vidimo na delu preko sujeverja. Ako prođete ispod merdevina i očekujete da vam to donese nesreću, to će vam i doneti nesreću. Merdevine su potpuno nedužne. Nesreća je došla zato što ste je očekivali. Možemo reći da je očekivanje suština stvari kojima se nadamo, ili pak da je očekivanje suština stvari od kojih strahujemo. Ono što sam očekivao se i pojavilo. Ništa nije previše dobro da bi bilo istinito, ništa nije previše čudesno da bi se desilo, ništa nije previše dobro da bi potrajalo, kada svoje dobro zatražite od Boga. Sada pomislite na blagoslove koji vam izgledaju tako daleki i počnite da ih očekujete odmah pod okrilje milosti i na neočekivan način, jer Bog na neočekivane načine izvodi svoja čuda. Čula sam da u Bibliji ima 3000 obećanja. Očekujmo sada da se sva ova obećanja zaista ostvare. Tu nam se između ostalog obećava bogatstvo, čast, večna mladost i večni život. Hrišćanstvo je zasnovano na oproštaju grehova i praznoj grobnici. Sada znamo da su sve te stvari naučno moguće. Kada prizovemo zakon opraštanja, oslobođeni smo svojih grehova i njihovih posljedica. Tada će se naša tela kupati u svetlosti i ispoljiće telesni elektricitet, koji je besprekoran i neuništiv, čista supstanca koja iskazuje savršenstvo. Očekujem neočekivano, moje veličanstveno dobro sada se događa.